Veliki pozdrav svim gledalcima televizije Okto i emisije Exu in Win. Mnogi od vas već poznaju projekat Taru i Volkshilfe Österaj, koji je u poslednjih nekoliko godina u saradnji sa Ministarstvom za zapošljavanje i socijalnu politiku pomažu naše ljude da se integrišu na Austrijsko tržište rada. Ovom prilikom e, želimo da se obratimo svim malim privrednicima onima koji su zerpštendik ili koji to tek žele da budu, te da vas upoznamo sa nekim podrškama i pomoćima koje gradska i opštinska vlast nude. Naime, ove ponude su veoma raznolike, od lobinga preko različitih servisa, savetovanja, pa do da subvencija i financijske pomoće. Opšte je poznato da su upravo financije najveći problem ljudima koji pokreću sobstveni biznis. Zbog nedostatka početnog kapitala ponekad je veoma teško da se preživi prvih nekoliko meseci dok posao ne pođe ili ne zaživi, kao i zbog nedostatka novca za investiranje u opremu, zbog nepristupačnosti kreditima, mnoge male firme ne napreduju u stvari toliko koliko bi mogle. Zato smo odlučili da u saradnje sa firmom OSB Consulting za vas organizujemo informativno predavanje gde ćete moći da se informišete i detaljno upoznate sa svim podrškama i pomoćima koje grad Beč za vas nudi. Postoje mnogobrojne podrške u vidu različitih kredita, povoljnih kredita, o kojima se, nažalost, ne zna dovoljno. Ja ću vam navesti nekoliko mogućnosti kako veoma brzo jednostavno možete doći do tih kredita bez ikakvih posrednika, bez uh, plaćanja ogromnih kamata i ikakvih provizija. Naprimer, jedna od uh, pomoći je takozvana zajednička akcija Privredne komore i Grada Beča. Ako ste recimo preduzetnik i imate neki giverbešajn, Možete veoma jednostavno da dobijete i brzo od 8 do 10.000 evra kredita za kupovinu opreme ili jednostavno za ulaganje u robu, a da pritom ne morate imati zaposlenog jednog radnika. Ili, na primjer, takozvani mikrokrediti koji se dodeljuju za investiranje u radna sredstva u iznosu od 10 do 30.000 evra na rok otplate od 5 godina. Zatim postoji takozvani investicijons cušus ili premijen cušus koje možete dobiti za sve što uložite u firmu. Naprimer za kupovinu opreme, tehnike, kompjutera, za ulaganje u marketing i u reklamu itd. Od celokupne sume koju ste recimo uložili možete povratiti 10%, najviše do 30.000 evra. Ako ste zainteresovani da saznate nešto više o ovim oblicima kredita, kao i mnogim drugim uh, oblicima finansiranja od grada Beča, javite se na telefon 0676 834 02 232 i prijavite se za uh, informativni razgovor koji za vas organizujemo 5. decebra od 9 do 12 časova u 20. becijerku u Meldemont Strasse, broj 12 do 14. Prijetno i doviđenja.